Srbija spada u ozbiljnu pčelarsku silu. Ove godine obeležit će se 125 godina od osnivanja Saveza pčelarskih organizacija Srbije. Trenutno u Srbiji ima preko 1,5 milion registrovanih košnica. Pčelarstvo za većinu pčelara još uvek je hobi, a sa preko 100 košnica i ozbiljan biznis od koga može da se zaradi. Sa cvetanjem bagrema i lepim vremenom, mnogi pčelari su počeli da sele svoje pčele. Željko Grujičić iz Lajkovca svojih 30 košnica ovih dana preselio je u okolinu Aranđelovca. Ovo mi je možda već četvrti put da dolazim ovde i pokazalo se kao izuzetno dobro. Da ne kažem da nemam kolega koji mi pravi konkurenciju ovde. Sigurna paša. Siguran, ono što da kažem, veliki problem mi pčelari imamo sa tim krađama košnica i onda svi mi bežimo, nekako krijemo se da bi li to sačuvali i kažem već četvrti put ovde dolazim, ja nisam ovde, nima nikakvih problema, sve dobro gostoprimstva i dočekani i spremljeni, evo vidite, nije ovde i pokošeno bilo da ja nisam morao ni da sređujem gde ću da postavim pčele. I koliko je to dana se produžava bagremova paša u odnosu na... 10 dana u odnosu na moju pašu gde ja imam, gde mi je stacioniran pčelinjak u slivu Kolubare. Ovde mi je već, znači to bi mi bilo već 20 dana, imam bagremovu pašu sigurno. U tvojoj porodici pčelarstvo ima dugu tradiciju? Pa pokojni otac je bio pčelar, njegova majka. S tim što ja nisam to baš od oca nasledio, sam to malo kasnije počeo, imao sam dobrog mentora, mogu da ga prozovem, Dragana Nečić, izuzetnog pčelara iz Ćelija, koji je mene uveo u taj svet pčele da je zavolim i eto, i on me i upozna s ovim krajem ovde i da su ovde paše dobre. Koliko vremenski izvodiš pčele na pašu? Da li to samo bagremo med ili voziš na suncokret ili... Ovo je prva selidba koja mi je, to je bagrem. I idem na suncokret. Išao sam ranije na Fruškoj gori, gore smo imali malo problema. To je nacionalni park, tamo je dešavala se trovanja pčela i tamo sam prestao da odlazim. Idem na suncokret. Imam još suncokret u pašu i to je to. Da li imate u tradiciji i odloženje pčela na livadski med? Livadsku pašu? Pa nemamo mi, male su to površine. Da bi imali, išle su, to su par kolega probale nešto, mala je to količina meda, sigurnije nam je paša, ta suncokreta, to bi nam bila i zimska hrana, da mi ne dohranjujemo pčelu sa šećerom. I tako da idemo na te sigurne paše, kao što je suncokret, bagren, lipa. Livadu to stacionalni pčelari koji su, oni to nešto malo odvajaju, probaju. Šta za vas znači pčelarenje? Velika ljubav. Porodica pa one. Znači moja deca pa pčela. Da li ste i njih pod navodnicima zarazili sa pčelama? Izgleda da nisam uspeo. Znači pčelarstvo mora da se voli. Evo, 4 godine zadnje unazad nama je katastrofa bilo sa tim pašama. Prošla godina je bilo nešto, nije to bilo nešto sjajno. Čisto da pokriju se ti neki troškovi selidbe i to nešto osnovno oko pčela. I svi to gledamo kroz neke financije. Znači, pčelarstvo i pčelari koji su baš bavi time ovo, da živi od pčela i pčelarstva, to je jako teško. Ova je godina obećavajuća, sad vidjet ćemo šta će dalje biti. Tako da, mlađi pčelari to i mlađa populacija, to nekako malo gledaju kroz novac, neku zaradu da imaju, da to ne bude čisto ljubav. Ajde, to s godinama dolazi. U toku je prijavljivanje pčela za subvencije države, da li si... Da, jesmo, pošto smo seleći pčelari, sve to propratno što nam treba, nadzor i pregled pčela, radimo u veterinarskim stanicama, jer to je neophodno. Da zdrave pčele idu na pašu da bi imali dobar i med. Koliko je to godišnje meda dovoljno da se pokriju ti troškovi i da se, da ne kažem, ima dovoljno do sledeće paše? Na to mislim. To je relativno. Zavisno gde se ide na pašu, koja daljina, da pokriju se troškovi i
Količina meda? Zavisi. Zavisi, stvarno to... Zavisi od dužine zime? I koliko pčela ima i... I jačine društva? Na, ne, ne društva. Društva treba da budu sposobna za pašu. Nego kolika količina meda mi treba za... Da bi ja ostao kao pčela. Ja imam 40 košnica registrovanih. Nisu sad sve ovde. Ovde su dovežene 32 košnice. Jel sam ostavio kući nešto. Mogu da vam kažem samo, eto, prošla godina, ajde, nisam nešto toliko puno šećera. Preprošle godine sam za ti 40 košnica tonu šećera spremio za zimsku prihranu da bi one opstale i prežive. Da li to znači da je bila slaba paša? Nikakva. Nikakva nije paša bila. Loše vreme. Već od maja meseca zahladnilo kad je bagren cvetao. Hladno bilo. Suncokret isto jako loše, nije ništa ni medio. Mnogo loše je bilo. Tako da je bila, šećer je bio jedino sredstvo spasa. Kakvi su vaši planovi? Da li planirate da povećate... Ako ne bude neke suncokretove paše, ja bez 500 kg šećera ne mogu da računam uošte. Ja moram da im dajem to da bih spremio za život. Jer kažem, kod mene tako je područje da... Nema, posle bagrena paša je to nešto vrlo male količine. Ne bi mogla da ostanu sama. Bez moje pomoći, uz pomoć šećera i... Vidjet ćemo. Siguran otkup, podsticajna sredstva države i stimulativna cena dodatni su motiv da raste broj zainteresovanih da se bave pčelarstvom.